Na scenu dolaze Atomska Mina i Nikolina Đekanović. Jedna je iz Beograda, druga iz Banja Luki. Kreće prva Atomska Mina koja ima 20 godina, u timu je Marije Šerifović, prva pesma Jelen, Slađa Allegro. Majka je ovde sa mnom. Dobro večer. Dobro večer. Kako se zove ona? Mina Stanojlović. Mina Stanojlović. Stanojlović. A oni su već tamo dali umetničko ime. Atomska. Da. Da vidimo što je uradila. Na prag, samo mi hladan vetar dolazi. Da šapne mi da je ljubav nestala. Kažu ljudi, on me više ne voli. Da neće mi doći više nikada, nikada. Dobro. Nikada. Ne lažite me ljudi, sitni bezdušni. Ko nož, svaka me reč u srce pogodi. Ja znam da je u snegu moj jelen ranjeni. I noćas nek ne veju snegovi. Ne lažite me ljudi, sitni bezdušni. Ko nož, svaka me reč u srce pogodi. Čas, nek ne veju snegovi. Hvala, čuli smo Minu. Prebacujemo se iz Beograda za Banja Luku. Nikolina Đekanović ima 22 godine, peva o Da li je greh Zorice Brunslik. Ona je u timu kod Aleksandra Milića. Milija. Ovde je Nikolinina drugarica. Da. Dobro večer, jeste Jovana. E, dobro. Ajde vidimo kako je pripremila u pesmu sa Milijem. Ja ti imam tugo, samo dušu, ništa drugo. Jeste malo, ali me ti nemoj žaliti. Ja ti imam tugo, samo dušu, ništa drugo. Jeste malo, ali me ti nemoj žaliti. O, da li je greh što te želim svaki tren i što mi je pogled zaljubljen. Ako greh je to, Bog nek oprosti srcu koje ceo život čeka neko kao ti. Bravo, Mico, bre! Šta kaže drugarica? Ovo je odlično. Jel se raduje što je u Zvezdama grada? Da. Jel reaguje komšilu prijatelji na to što je već prošlo dva? Da, već to. Poprilično se počeo da reaguje na sve to. Svima je to sad zanimljivo. Da priči o tome, a? Da. O, da li je greh što te želim svaki tren i što mi je pogled za ljubav. Koje ceo život čeka nekog kao ti. Hvala Nikolina, čuli smo je u njenoj prvoj pesmi. Ponovo idemo do Beograda, Atomska Mina. Nešto drugačije, ona je... Opa! Jel ona vidi samo sebe u muzici ili gde? Da, samo u muzici. Samo muzika? Da. Studira je muzičku produkciju, tako da je... A to studira, jel? Tako je. Znači sve je muzika? Sve je muzika. I kad spava? Tako je. Bravo! Dobro, hvala. Hvala Mina. Ponovo Nikolina Đekanović. Dara Bubamara, Polje Jagoda. Duže sam sanjala Polje Jagoda i mnogo naroda.
kako poljem prolazi, onda sam vidjela naše kumove i bele drumove kojim idu svatovi. Lica neznana i znana oko mene, a ja sama, jer ti nisi bio tu. Sve što imam sam ti dala, da si rekao bar hvala, ali nema čuda ni u snu. Nema čuda ni u snu, zato ne volim kad miriše ruzma. Krila, Ana i Viki dali glasove obema takmičarkama. Za sada je Đole dao prednost više takmičarki broj 1, Bosana takmičarki broj 2. Dobro, tu su za sada pata karte. 3-3, na granici su obe, čekamo do kraja. Sa se maksimalnih 6 glasova. Evo dok sam prilazila, to se upravo dogodilo. Dakle, 6-6 scenario. Isti kao od malo pre. Dakle, jedna će morati direktno, a jedna preko baraža. Samo da vidimo ko nam je pevao. Atomska mina, Beograd, 20 godina. Bravo, dobro Marina, večer, predstavnica u ovom delu. I Nikolina Đekanović, da. Banja Luka, 22 godine. Milijeva, predstavnica. Da. Ovdje ćemo malo da zastanemo sa glasanjem. Ajde da odemo malo u backstage da vidimo ko je tamo. 6-6, dve gospođe, šta da. Je? Da, ko je to? Jedna gospođa je drugarica. Čekaj, samo ja moram prođem, pošto sam ovde ko u boksu. Ajde. Ovo je Jovana drugarica Nikolinina, a ovde je gospođa mama, Minina mama. Ne znam ko ti treba. Kako se zove Minina mama? Skinite masku. Mama se zove Kristina. Kako? Kristina, da. Čekaj, liči na mamu baš dosta. Šta liči, jel da? Pa li ja odavde kažem, Marija, da. Malo osmeh. Sad ćete videti nešto što nikad niste videli. Mama od atomske mine je pre 11 godina, nećete verovati, bila na audiciji za Zvezde Granda. E? Da. Gde? U Šapcu. U Šapcu. Pustite snimak. Kristina Stanojlović, broj 82. Ja ne mogu da verujem da ste mi to našli. Kristina Stanojlović, Šabac, 29 godina. Zvoj. Ostao je bele zore trak, odlaziš, a tako si mi drag. Mirim se sa tim, s tobom gubim sve, još me bole zadnje reči te. Zagrli me ti i oprosti mi. Bravo, Kevo. Stegni srce, nemoj plakati. Dobro, lepo. Kristina. To bi bilo to. Ajde. Dovoljno. Šta je za ručak danas? Čekaj, da mi vidimo gospođa Kristinu ponovo sada. Da. Sećate se toga, pre 11 godina je to bilo. Sećam se, naravno, to je bilo 2009. godine. Mislim da je bio februar mesec u pitanju. 2010. Deseta, tačno. Deseta, da. Jao, svega malo sam zbunjena, malo ste me iznenadili. Pošto niste imali prilike, vidite, dobro, to je to. Mina? Lepo. Znači, mama, ti
Da se nije i baba prijavila na audiciju, nije? Nije, ali rekla mi je da se ceo život kaje. I uvek kada je gledala, na primer, gospođu Anu Bekutu, Snežanu Đurišić, tako neko njihovih, njenih godina, sedi ona u fotelji i peva tercu i viče, jao, što se nisam ja prijavila, nikad neću prežaliti. Pa neki, i onda kad sam njenja rekla da ću ja da se prijavim, ona viče, a nemoj, mlada si još, je rekao, neću da sedim, rekao, za 40 godina u fotelji kao ti. Koliko ti imaš godina? 20. Koliko mama ima godina? Po 60-ak. Baba. Koliko 40. Ima mama? A mama? Mama 40. Da. Mama 40, a baba baka 40. Je moje godište tu, čak i mlađa od mene, i ona je mogla dođe. Može, ona nikad nije kasno. Da, nikad nije kasno. Da, kod žike. Dobro, sad samo poništite glasove, čekajte. Samo da je Mina ne postane mama ovih godina, pošto je sve na 20 godina, da, onda bi i Mina tako trebalo. Nikolina, izvini sad što smo te malo zapostavili, ali obe ste, stvarno ste divne, iznenadili ste me. Poništite glasove, molim vas. Idemo, glasanje, pazite, sada idemo, 3, 4, sad! 3-3. Dakle, Saša će morati da donese odluku. Da, nije bilo dogovaranja. Ali pazi, bez dogovaranja. Tako je, Cetin glas je bio poslednji i ti si presudila da bude 3-3. To je leva pre... Ajde, samo mi kažite, pošto... Bravo, verovatno, pretpostavljam da ćete lepo vidio, pričati o jednoj i drugoj. Samo što ste dali prednost. Eto, Viki, prva Viki, molim vas. Yes! Hvala, Viki. Repertoar. Repertoar nekako je tvoj bio zanimljiviji večeras i u prvoj pesmi si bila bolja nego što je kandidatkinja broj 2. Nijanse su u pitanju, tako da to je pravo. Bolje otpevala onu svoju nego jeste, meni Zoricu Brunsli. Onoliko teško pesmu i onako interpretaciju. U Zoricinoj pesmi koja jeste teška, kandidatkinja broj 2 je bila malo mekana, tanka i blaka. Debre, to je totalno jedna nova interpretacija te preteške pesme. Pa nije za tebe možda nova, za mene nije nova. Taj repertoar malo bolje poznajemo tebe. Pa vidi, ovo je najjača konstatacija i rečenica koju sam čuo u Zvezdanom grada. Ovo je nova, kako si rekao, nova interpretacija. Nova interpretacija, preteška. Žao mi je što sad nije Zorica Brunsli ovde da ona malo prokomentariše. Ovo je jako teško izvesti kako treba i daviti novu interpretaciju. Ali da te edukuje malo, Zorica kad zagrmi to malo tvrđe radi. To ti pele. Evo, ja se obraćam Zorici Brunsli. Zorice, molim te, da prihvatiš ovu interpretaciju i da počneš ovako da pevaš. Samo ovako. Pa tvoja interpretacija te pesme je bila sasvim. Ne, ona je dobro pevala. Ali ono kako opeva Zorica, nisam ljudi, to je. Izvoli ovaj... Jel imaš još nešto da dodaš? Nemaš. Izvoli ovaj... Ja mogu Milija da edukujem malo da ga namo. Ajmo ljudi, porečenicu, ajmo, pa. Idemo brže. Pogotovo s ovim glasem. Mene je Bosanac zeznuo, ali nema veze. Meni je atraktivniji bio program kandidatkinje broj 1 i ona sama po sebi mi je atraktivnija. Dobro, poštujem, jako pa. Pa nijanse su u pitanju. Jedna devojka je pevala moderni muzički fazon, ova druga devojka je pevala teži, izbor imala, odlično si otpevala, meni se sve to sviđa. Zaista mi se sviđa i ja ti nisam našla mane, veruj mi, nijanse su u pitanju, od mene imaš sve čestitke. Što se prve kandidatkinje tiče, večera si bila super, vedro, veselo, vrcavo, mlada si, uz tebe to ide i to je to, stvarno nijanse, s moje strane stvarno. Snežo? Ja sam dala prednost kandidatkinji broj 2 jer su mi se dopale obe pesme, odnosno interpretacija u obe pesme. Dok kod kandidatkinje broj 1 više mi se dopalo kako je otpevala prvu nego drugu pesmu. Dobro, Boske. Hvala. Pa ja moram priznati, imam ja svašta reći. Ukratko, prva je pevala moderniji, lagan program promašene pesme. Ko ti je biro, nije dobro izabro. Tako si se i saplela u drugoj pesmi, tako da si izgubila tu prednost koju si imala, a druga kandidatkinja je stvarno iznela fantastično obe pesme i to je taj staromodniji program koji mnogo govori o kandidatu i njegovoj muzikalnosti. Tako je, i zato i to i biramo. Pa jeste da je Mina možda atraktivnija, divno se stilizovala večera, sve joj ovo stoji fantastično, ali ja sam ipak za Nikolinu, zbog druge pesme, Mina, odmah da ti kažem, bilo je dosta netačnih tonova.
Nikolinu sam odabrala zbog i težine repertoara i zbog toga što je to zaista zazvučalo čisto, lepo, tačno. Dobro, sigurno. Možda ima malu primetbu na emociju u prvoj pesmi. Malu. Ali malo, druga je bila fantastična. Dobro, Maro? Ja sam zadovoljna. Zadovoljna. Dobro, ja Mili? Hvala. Zadovoljna. Zadovoljna. A šta dobro. Se sad dešava? Znači, 3-3, ja moram da odlučim. Bosanac ti ovo uradio, ne, samo da ti slušaj, kažeš. Slušaj, imam dva razloga zašto ću jednu kandidatkinju da pustim. Ajde. Pustit ću kandidatkinju sa brojem 2. Bravo. Zašto? Evo odmah da kažem. Čestitamo. Zato što mi u oču još jednom da vidim ovde da raznese i da raspali. A druga stvar, Mina je iz Beograda, neka ostane ovde do kraja emisije, a Nikolina neka odmah krene za Banja Luku. Promeni pesme, može. Mina, nek promeni nove dve pesme. Uživali smo devojke. Pa ja hoću Minu ponovo da vidim ovde, Mina raspali, to je to. Ajde. Hoće svakako sa ovom drugom pesmom. Hvala vam, devojke, uživali smo. Hvala vam svima puno. Da, i nećemo ništa niti da menjamo, niti da kvarimo. Ovaj niz je savršen, samo neka tako ostane i u nastavku.